Predsjedniče, dobroveče. Održana je sednica Savjeta za nacionalnu bezbednost. Koje su najnovije informacije? Analizirali smo sve što se događalo večeras i zahvalio sam se pripadnicima kako policijske brigade, tako žandarmerije, svim pripadnicima policije koji su težak teret podneli večeras, sagledali sve informacije i sa predstavnicima Bezbednosne informativne agencije. Tu je bio i šef Biroa za koordinaciju službi Ivica Dačić, koji Ivica posle nastavi, koji je za 3 sutra zakazao sednicu Biroa. U svakom slučaju, ono što je za ljude važno da znaju, dakle, da je ovo bilo pripremano. Mi za to imamo čvrste dokaze i nećemo od toga da odustajemo. Država će da reaguje i uveren sam da će tužilaštvo i nadležni državni organi da reaguju baš u skladu sa zakonima i ustavom ove zemlje. Niko nema pravo da ruši našu kuću. Niko nema pravo da uništava imovinu ove zemlje, imovinu naših građana. A još manje neko ima pravo da nanosi teške telesne povrede našim policajcima. Oni su roditelji, oni su deca nečija. Imamo za sada 2 teško povređenih policajaca. Jednom je jedva zaustavljeno krvarenje. Imamo više lakše ili još sa nejasno utvrđenim stepenom povreda povređenih policajaca. Njih su gađali kockama kojima bukvalno sa lakoćom možete da ubijete čovjeka. O staklu kojim je padalo preko vizira na lice, na ruke, na noge, da i ne govorim. U svakom slučaju, taj akt je bio pripreman. Naše bezbednosne agencije, informativne službe su u potpunosti to predvidele, obaveštavali smo javnost, svi su se pravili naivni kao da ne znaju o čemu je reč. Večeras je pokušano nasilno zauzimanje institucija države Srbije, vidjet ćemo kako i na koji način će to kvalifikovati tužioci, ali do sada u ovom trenutku uhapšeno više od 35 siledžija, nastavlja se hapšenje širom grada, nasilnika i siledžija i ta akcija neće stati. Svi će biti, za neka lica se u ovom trenutku utvrđuje identitet, sva lica će tokom noći i jutra biti pohapšena. Gde god se skrivali, neće moći da se sakriju, zato što državu Srbiju da uništite, zato što imate svoje političke hirove, nećete moći. Kao što nećete moći da uništite demokratiju u ovoj zemlji i nećete moći da uništite izbornu volju naroda. Izborna volja naroda je svetinja. Pokušali ste da pokradete izbornu volju. Da bez ikakvog dokaza nekoga optužite da nije pobedio, ako dobro znate da jeste. Iako ste to znali i ranije, pa ste to pripremali. A sada ćemo da pitamo i pripadnike ODIR-a koji su to čuli od njih, koji su im rekli 3 dana pre izbora da neće priznati izborne rezultate, jer su znali kakvi će biti izborni rezultati. Zašto su o tome ćutali? Pitaćemo ljude iz OEBS-a su li to znali i zašto su o tome ćutali. Pitaćemo mnoge stranice zašto su o tome ćutali. I zašto su se smijali kada smo im predočili da je jedna strana služba nam nedvosmisleno rekla da se pripremaju nemiri i neredi u Srbiji. Mi se srećom nismo smejali. Sve smo ovo dobro znali, kao što ste videli, vrlo uzdržano, vrlo primereno, smireno. Policiji čestitam i na taktički pametnom postupanju. Čekala je policija, izdržala je sve udare, sve žestoke napade, ljudi gde drže drogu u jednoj ruci, napadaju drugom rukom, kako se to kaže, ganđe ili više, ja ne znam kako se tako kaže, Vice. Ti si stručnjak za to, ja nisam, nije važno. Dakle, i on napada na silu na one ljude i oni neće da odgovore, neće 2 sata da odgovore. 2 sata trpe teror. I oni posle rekli, ne, to nisu naši, to su ubačeni, ma nemojte, stvarno ubačeni. I svaki put su neki ubačeni, a nisu ubačeni, mi imamo dokaze da ste im vi rekli da to radite. To ste rekli na samom mitingu. I na samom skupu ste rekli da idete na silu da upadate u Skupštinu, da je zauzmete. U Skupštinu grada Beograda. Bar 3 vas ste to rekli javno. A da vam ne kažemo da imamo dokaze i da imamo svedoke iz vaših ranijih razgovora kako ste to pripremali, koji su spremni da govore. Je li vas malo sramota što ste urušavali svoj grad?
što ste ovu divnu zgradu ovako veličanstveno osvetljeno, uređeno, uništavali večeras. Zbog svojih prljavih političkih ciljeva, da bez glasova naroda dođete na vlast, da biste mogli da pljačkate. Mislite da to može da prođe, mislite da se neko uplašio. Zato sam došao iz tog sekunda u predsjedništvu. Ušao na glavni ulaz, samo da znate. Na glavni ulaz sam ušao. Nisam htio da idem na neke sporedne ulaze i izlaze. Ili ne znam gde. Tek da im pokažem da ih se nimalo ne plašim. I da sam tu na braniku otadžbine, zajedno sa svojim narodom. Uvek zajedno sa svojim narodom da zaštitimo naše ljude, da zaštitimo naš grad, da zaštitimo našu zemlju. Vi ne razumete kakve ogorčenje kod ljudi u Srbiji zbog ovoga što su radili. I koliko su štetu našoj Srbiji naneli. Koliko je odvratna ova slika koju su poslali u svet. I šta bi, koliko bi ljudi došlo da im se suprotstavi večeras. I hvala im što su svi ostali mirni i što su ostali kod svojih kuća. Jer za huligane, siledži i nasilnike mi imamo lek. A to je strpljenje. To je pažnja. To je poštovanje njihovih prava. Ali, ukoliko bude potrebno, onda će biti i brza i efikasna reakcija državnih organa. Vidjeli ste i da su se razbežali, kozečevi su bežali, u minut i po su se razbežali. Svi, onog sekunda kad se pojavila na platovu žandarmerije. Ništa nije moralo posebno ni da uradi. Ali vam samo govorim kako to izgleda i šta su sve večeras napravili, kako su štetu državi Srbiji naneli. Nadam se da će povređeni policajci biti dobro. Ja sam pozvao jednog od njih, mislim Jankovića, ima i Krželić ili tako nekako drugi teško povređen, vidjet ćemo dalje. Sutra će policija se obratiti, pokazati sve dokaze, pokazati šta su sve urušili i uništili i gonit ćemo svakoga koji u tome učestvovao. I ove samozvane političare i sve druge koji su u nasilju učestvovali. Neki jesu, neki nisu. Neki su bili dovoljno pametni da se izvuku i sklone, neki nisu. Svi će odgovarati za nasilničko ponašanje, a neki, boga mi, ali bolje da sačekamo tužioca da vidimo kako će kvalifikovati to delo. Ono što je moja poruka za ljude u Srbiji, nemojte da brinete. Kao što sam rekao i večeras u 8 sati. Vidio sam Ana me zove, pa se ona, polako. Nemojte da brinete, država Srbija je ozbiljna država, suprotstavit ćemo se uplivu i stranih službi i svih onih koji misle da im je ovo prilika da se dočepaju vlasti i da razore i rasture svoju zemlju i pobedit ćemo, nemojte da imate nikakve sumnje. Očuvat ćemo i odbranit ćemo izbornu volju našeg naroda i demokratiju, ali ne samo to, sačuvat ćemo i njih, pazit ćemo ih, ali oni koji misle da imaju pravo da ruše našu zemlju, da ruše našu kuću, da ruše naše gradove, da povređuju ljude, oni će svi biti na pravom mestu, odnosno bit će privedeni poznani u pravo. Još jednom hvala ljudima na strpljenju, na podršci i čuvat ćemo Srbiju. Hvala vam, predsjednik Ivica.